O značenju učenja stranih jezika ovog jutra razgovaramo sa našim gošćama, a putem Vibera javljaju nam se Mikica Đurić iz Udruženja invalida Hendikos Ranilug i Elena Meščinski, inače iz volonterka organizacije Pace Corps. Dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro, Tanja, čujemo se. Hvala što govorite za naš program. Evo, možemo da najavimo jedan lep i važan događaj koji će biti održan u Ranilugu, a to je kurs engleskog jezika. Mikice, evo za početak, možete li nam najpre reći nešto više detalja? Ko se može da se prijavi, ko može da bude deo ovog kursa? Da, tako je. Hvala vam na pozivu. Pozdrav svim gledalcima širom Kosova i vama u studiju. Besplatni kurs engleskog jezika koji će biti, startovat ćemo 21. aprila. Otvoren je za decu, omladinu i odrasle. Biće formirane grupe na osnovu nivoa starosti i nekog znanja ili neznanja uopšte. Znači, startujemo od početka. Elena vodi taj program kursa engleskog jezika, a kasnije ćemo da radimo i IT veštine. Za sve zainteresovane, svi mogu da se prijave. Kurs će trajati od sredinom aprila do kraja septembra. Tako da te informacije uglavnom mogu da se prijave na Viber grupi i na Instagramu. Dali smo oglase, ima dosta zainteresovanih sada, raznih uzrasta. Nadamo se da će biti uspešan kurs. Ja svakako verujem da će biti uspešan kurs, samim tim što ste rekli da ima dosta zainteresovanih. To je svakako dobra vest samim tim, jer pre svega deca, ali i omladina shvataju koliko je važno učenje stranih jezika, u ovom slučaju dakle učenje engleskog jezika. Šta ste im to sve pripremili? Pa nije da je samo važno, nego i neophodno svakodnevnom životu. Svedoci smo brze ekspanzije jezika i IT veština koje su neophodne za svaku osobu u radu, u životu. S tim, zahvaljujem se Pierce Corpusu i USAID-u kao donator za pokrivanje troška ovog kursa, a pogotovo i Eleni koja je spremna da to odradi. Kurs će biti interaktivan, ne uobičajen standardni, nego opšte snalaženje u prirodi i društvu, mogu reći. Znači, primjera radi snalaženje na aerodromu, snalaženje tokom putovanja, tokom učenja. Znači, konkretno bit će na primjerima. Elena, još jednom dobro jutro. Koliko je evo i važna i značajna ova saradnja koju imate i verujem da ste dosta toga pripremili za polaznike kursa. Ja sam spremna da predajem engleski jezik za zainteresovane ljudi. Ja učila sam dosta srpski jezik da predajem na srpskom kao jezik od uputstvo i mislim da biće nešto uspešno za zajednice. Mislim da imat ćemo interesantno kurs za ljudi koji su zainteresovani. Ja sam srećna da ja mogu da donesem ova prilika ovde za ljudi sa mojom veštinom da prevodim između srpskog jezika i engleskog jezika. Koliko je važna i značajna saradnja koju imate i sa Udruženjem invalida Hendikos iz Raniluga? Mikica je najbolji partner da imam kao prijatelj i kao kolegnica, tako že ona je bila najbolja podrška za mene da učim srpski, na primjer, da živim ovde i ona je bila najbolja partner za ovaj projekat da nađem ljudi koji su zainteresovani, da me pomogne sa informacijama na advance, da spremimo sve za čas i mislim da ona biće dobra učenica, tako že da dolazi na čas i uči malo engleski jezik, tako že.
Možemo slobodno da kažemo da ovo zaista nije ni mali vremenski period, dakle od aprila do septembra, kako je Mikica rekla, dosta toga će se raditi, dakle, sa polaznicima kursa, evo, i ono što je najvažnije da steknu osnovno znanje, da znaju kako da se sporazumeju i svakako da komuniciraju. Verujem da ste im dosta toga pripremili. Elena? Kurs kako će da se odvije, ukratko kaži. Da, imat ćemo video i aktivnosti zajedno da bude interaktiv i korisno za ljudi. I, obično mislim da se sastajaće jedan do dva puta nedeljno preko grupa kako nivo i starosti za sve. I ne znam ako imaš nešto da dobiš. Dakle, bit će interesantno, bit će dinamično, svakako na neki možda i najlakši način da se savlada ovaj kurs i da se naravno nauči engleski jezik. Mikice, moram svakako još da vas pitam, ima li prostora ukoliko neko želi još da se prijavi, ima li slobodnih mesta? Da, naravno, ima slobodnih mesta, radit ćemo po grupama dva puta nedeljno, znači svakog dana. I prepodne i poslepodne, zavisnosti od mogućnosti potrebe polaznika. Bit ćemo dinamični i bit ćemo otvoreni za svaku saradnju. Ono što ste rekli, dakle, evo, mogu svi zainteresovani da se prijave i putem društvenih mreža, ali mogu i vas lično kontaktirati, svakako nije problem ukoliko žele da budu deo ovog kursa. Da, naravno, ovaj Viber broj je u funkciji, grupa je oformljena i tako. Da. Meni je da se prijavi na Instagram maimunchiranilu.kurs.englesko.jezika. Ima sve informacije za program i ja mogu da dodam ljudi koji su zainteresovani na Viber grup. Posle oni pošalje poruku na Instagram. Meni ostaje samo da vam poželim srećan rad, da ovaj kurs bude uspešan i verujem da ćemo tamo negde pri kraju kursa pričati eto kako je sve protekao, kakvi su vaši utisci, naravno kako su polaznici savladali engleski jezik, tako da verujem da ćemo pratiti kako sve to protiče, a za ovo jutro meni ostaje samo da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu što ste se javile za naš program i najavile jedan ovako važan i značajan događaj, još jednom za sve mlade ljude koji žive u Ranilugu, ali i u okolnim mestima. Hvala vam najlepše. Hvala i vama. Hvala. Hvala vam puno.